поделите 100 гигабайта нета. 12 месеци по 1 динар. Зато што волимо да делимо. И зато што желимо да нас баш сви виде. Зато што никад није доста игре. И зато што је време да тајни рецепт пренесемо даље. Зато поделите 100 гигабайта интернета са још 4 телефона у бокс пакетима. 12 месеци по 1 динар. Вреди, а штеди. МТС. Твој свет.